Najveći deo posla smo podelili Andrija, Tamara i ja. Jako nam je značila pomoć PR agencije SVA, koju smo neizmerno zahvalni za neke kontakte, s obzirom da iako ovaj događaj ima neki vrednost vesti, baš smo stvarno želili da dođemo do svakog. Pored toga, kreativni centar nam izašao u susret i štampano je promotivne materijale. I da te kažem, to sve što je bilo izvršilački i operativno je bilo najviše na nama. Mislim da je veliki zalog, ne kažem da je nerealno taj posao sam po sebi, ali je dosta izazovno zato što ovo nije muzika na koju se Beograd navika. Ovo je neki paralelni Beograd u kojem mi stvarno jako rado uživamo i volimo da živimo i čekamo da postane realan. Tako da za sada je samo to jedan veliki izazov sa aspekta publike. Tebi lično pružilo studiranje na Berkleyu? Koje osjećanje imaš vezano za provedene godine? Pa, vrlo mešovita i vrlo intenzivne uspomene u svakom smislu, i emotivnom, i u smislu nekog ličnog i profesionalnog napretka. Ono što mislim da mi je pružilo na prvom mestu je da steknem teorijsko znanje o nečemu što se retko, na retkim mestima studira, a to je pisanje pesama. Druga jako važna, ako ne i najvažnija stvar koju mi je pružilo, su kontakti sa mojim muzičkim srodnim dušama, kako ja to volim da kažem, odnosno ljudima koji su sličnog senzibiliteta i te slične estetike itd. I naravno, pružilo mi je taj neki, da kažem, kredibilitet koji sad može da se o tome diskutuje, ali svakako sam ponosna i drago mi je što mogu kažem da sam prošla kroz tu školu. Don't tell the river it's held under locks. Ideja da se konačno ujedini taj naš kadar srpski ili već iz regiona koji je na Berkleyu. Kada sam ja studirala, mi smo bili polaznici te klinike 2009. kada je Berkley prvi put bio u Beogradu i tada je neki ogroman broj ljudi dobio stipendije, nisu svi imali priliku da odu i tako dalje. Međutim, mi smo bili nekako onako baš bačeni u vatru, čini mi se. Nismo imali mnogo prethodnika. Bio je Dimitrije Vasiljević, naravno Vasil Hadžimanov je bio davno, ne bih nikog da izostavim, ali suština je u tome da mi se čini da ekipa koja je organizovala Be Here and There ima fenomenalnu međusobnu saradnju i da se odlično podržavaju i svakako da sam, što kažu, obgrlila priliku da budem deo toga. You can
Ja već neko vreme često menjam basiste. Kad kažem neko vreme, mislim jedno 3-4 godine. Imam jednu verziju sastava u Americi, gde isto iz nekog razloga najteže nalazim basiste. Ali ono što mi je bilo jako važno je da nađem nekoga ko jako dobro peva prateće vokale na taj Amerikana folk način koji u Nashvilleu imam priliku da čujem i tamo mnogo ljudi to zna da radi. Ana se nekako desila slučajno i ispostavilo se da je savršeno zapravo za taj pravac. Tako da sad kad nastupam sa Anom i biram repertoar i čak ponekad i pišem pesme imajući u vidu upravo taj naš duo. Tako da se može reći da je to polako postaje neki odvojeni projekt. Pripremile smo većinski moje autorske pesme koje su manje blues i soul, a više taj neki lirični vokalni fazon, da se tako izrazim, koji upravo negujem kada pevam sa Anom. Pripremile smo par nekih obrada koje opet nisu standardi, nego neke pesme koje se nama uklapaju u estetiku čitave stvari i Ana će isto otpevati jednu pesmu, tako da jedan onako slušalački repertoar više nego klupski. To burn again. Oh, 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 oh. Down, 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 down. Sa kojim iskustvima se vraćaš iz Valencije? Bože, osjećam se kao potpuno drugi čovek sad. Neverovatno mi je bilo, prvo da ne bih zvučalo loše da naša škola ne valja taman posle. Ja sam toliko naučila na mom fakultetu, naročito zahvaljujući moje profesorki Isidori Žebeljan. Međutim, ti neki uslovi koji Berkeley ima su prosto neverovatni i zapravo, najviše znanja sam pokupila što se tiče tehnologije, da se snalazim u tim softverima za komponovanje, da naučim te neke tehničke stvari za koje zaista nisam imala prilika ovde da sretnem i da pokušam nešto više da naučim o tome. Tako da mi je to neko najveće iskustvo sad, to što sam uspela da se oprobam u softverima, onda naravno upoznala sam toliko talentovanih ljudi iz celog sveta. I to mi zaista sad znači jer znam da ću imati prijatelje. Imali smo praksu kao studenti kompozicije da snimamo sa kolegama sa fakulteta. Takođe smo imali nekad i priliku da snimamo sa muzičarima iz Filharmonije. Tako da je uvek je bilo jedno predivno iskustvo raditi sa njima, jer su ljudi puni poštovanja i jako znaju da smo mi tek na početku. A negde meni najdraže iskustvo je bilo snimanje u Londonu tokom mastera na Berkeleyu. I to je prosto bilo neverovatno jer smo snimali sa muzičarima koji su ili iz Londonske filharmonije ili iz Londonskog simfonijskog orkestra i jako su zaista jedni od najboljih na svetu. Potpuno su s poštovanjem svirali nama i sa jednom velikom disciplinom, tako da sam nikad nisam imala neka loša iskustva, čak naprotiv jako, jako lepa i fina iskustva sa muzičarima.
do sada, do Berklija, sam se bavila najviše tom savremenom muzikom, koju dalje obožavam. Ali tokom ovog mastera sam se nekako više probala u filmskoj muzici i muzici za video igrice. I za mene mislim da je najbolje da nekako držim taj balans da u isto vreme se bavim i savremenom muzikom, klasičnom, ali i primenjenom, jer iako je to na isti način komponovanje, opet su potpuno drugačije stvari se dešavaju u te dve sfere, tako da bih volela eto da nastavim ovim putem i naročito bih volela da nastavim da izvodim svoju muziku, to mi isto mnogo prije. Želimo da naučimo publiku da je jako važno biti aktivan, aktivno podržavati muziku. Ova muzika je kvalitetna, originalna, na jako visokom nivou. Ova muzika pripada svetskim binama, a to kažem samo zato što mislim da će ovi svi mladi ljudi postati jednog dana veličanstveni, stvarno čvrsto verujem u to. Nakon završenih studija na Filološkom fakultetu, kada ti je postalo jasno da je muzika jezik kojim ti želiš da se izražavaš? Ja mislim da je to meni bilo jasno od uvek. Ja sam prvi nastup imala kad sam bila strašno mlada, imala sam 6 godina, to je bio onako prvi kao neki recital moj. I posle toga, kako sam više ulazila u tu sferu španskog, portugalskog, mediterana, sam se više interesovala za te vrste muzike, za fado, za flamenko, za neke mediteranske muzike koje ili su sa Severa Afrike ili sa Bliskog istoka. I to su sve vrste muzike koje su strašno melodijski bogate, imaju mnogo lepe melodije i samim tim su malo i zahtevne za vokal. Mislim da me to privuklo zato što mi je stvarno bio izazov. Tako da ja mislim da je cijela ta kombinacija jezika i muzike ono što je zapravo kod mene izbor, a ne samo jedno ili drugo. Candenas de Shabata, señor mi madre, inflamar mis ojos cantes de fiesta, cantó mi padre, encendiendo mi corazón, y él me decía. Judía, Judía será tu nombre. Judía, Judía será tu nombre. En mis ojos Sefardska muzika je muzika koja isto potiče iz Španije, isto kao i flamenko, ima ta neka obeležja flamenka, ali se može naći i u Izraelu, i u Maroku, i u tako nekim zemljama koje su bogate nekim jevrejskim nasljeđem. Još od 15. veka pa do danas datiraju sva ta neka kulturna nasljeđa. Fado je vrsta portugalske muzike koja je prilično urbana, recimo, iako postoji već dugi niz godina, ali je nastala u gradu, nije tako tradicionalna kao što je sefardska muzika.
Ja inače nisam išla u srednju muzičku školu, tako da mi je Berkli doneo i mnogo muzičkog znanja što su kolege imale pre koje su išle u muzičku školu. Ali osim toga donosi mi mnogo prilika da sarađujem sa raznim ljudima. Donelo mi je strašno mnogo bogatstva u smislu poznanstava. Berkli je strašno internacionalna sredina, mislim da skoro 60% studenata dolazi iz neke zemlje koja nije Amerika. I onda se toliko stvari nauči i o ponašanju, i o muzici, i o raznim stilovima, i instrumentima, i prosto taj, zovu ga mikrokosmosom savremene muzike, nije samo savremena, ima raznih vrsta muzike tamo, ali je zaista posebno mesto u tom smislu traženja inspiracije. Ću imati jedan repertoar koji je sačinjen od tih nekih, kao neka mediteranska lepeza muzike, i izvešću jednu svoju autorsku kompoziciju koja je isto iskomponovana u tom maniru. Planiram da tim autorskim putem krene malo intenzivnije u narednom periodu. To je nešto na što se fokusiram sad i što mi je nova neka, novi plan i nova neka strast. I mislim da ću ostati u tom domenu world musica, odnosno svetske muzike. Koji uči klasičnu trubu gde pokazuje veliki talenat, o čemu govore brojne nagrade i priznanja, kako dolazi do odluke da se okrene jedno potpuno drugom muzičkom izražaju? Pa moja odluka je bila vrlo teško na neki način doneta. Nisam bio zadovoljan time čime se bavim, zato što nisam imao slobodu koju sam tražio. I kada sam prošao svu tu obuku klasične muzike i sav zanat koji sam prošao, odlučio sam da krenem se bavim nečime što može da izrazi moju emociju i ono što ja želim da pokažem ljudima. I to je na neki način bila jazz muzika,
inspirisana i klasikom i narodnom muzikom i svačim sa strane. Tamo i zarađujem od klasične muzike jer nema puno trubača na Berkliju koji sviraju jedno i drugo. Tokom studija se pored klasike i džeza priključuje još jedan muzički pravac, tradicionalna balkanska muzika, šta više osnovao si duvački orkestar Sarma Brass Band u Bostonu. Da li te je daljina domovine nanela na interesovanje ka svom nasleđu ili je ta klica već i ranije postojala u tebi? Nije ranije postojala, ali mislim da zapravo nije ni daljina, nego taj moment kada sam ja tamo shvatio koliko ljudi sviraju svoju tradicionalnu muziku, jer tamo si okružen sa raznim kulturama i ti ljudi jako, jako poštuju svoju tradicionalnu muziku i kulturu i mene to navelo da razmišljam o našoj tradicionalnoj muzici i da nađem neku smisao u našoj muzici i to takođe ima veliki uticaj na moju muziku. Ta tradicionalna muzika se vrlo čuje u mojoj muziku. Jedan si od retkih umetnika koji dosta truda i rada ulaže u organizacione poslove. Pročitala sam u tvojoj biografiji da radiš na projektu radi lakše komunikacije mladih sa Balkana i studenta iz Bostona, takođe da ti je plan da vratiš u Beograd audicije za prijemni na Berklee College of Music. Da li bi nam rekao nešto više o tome odakle ti potrebe da pomažeš drugima? Pa nije to neka potreba, to je više želja i ljubav prema tome što sam ja dobio kada sam otišao tamo i koju sam podršku dobio i koju sam podršku jako želeo dok sam bio ovde. Ja bih voleo da to budem nekome, ono što je meni trebalo da ja budem nekome drugom. A projekat na kome radim trenutno zove se Be Here and There i to je samo početak ovaj festivala koji, veliki deo festivala se dešava u decembru, kada ćemo dovesti i profesore sa Berklija i ljude koji se bave music biznisom da rade na edukativnom delu festivala. To je sve neki moj način da pokažem ljudima da nam treba pomoć, umutnicima treba pomoć, da li je to finansijska, da li je to samo podrška, wave od nekoga ko stvarno može da nam kaže ej, na pravom ste putu, to je super što radite. Jer nije lako baviti se ovim čime se mi bavimo ovde. Tako da moja želja je izašla iz toga da samo želim da bude ljudima lakše i da ovo čime se bavimo bude to što jeste, nešto što je lepo i čime se baviš ceo život samo zato što ti je lepo. Pripremio sam svoju muziku, izvešću premijerno svoj album koji je nedavno snimljen u Bostonu. Kao što sam vam rekao, na moju muziku je dosta uticala tradicionalna muzika, klasična muzika, ali najviše džez, neki alternativni moderni džez. Znači, svirat ću samo autorsku muziku, pridružit će mi se na sceni Pera Krstajić koji će svirati električni bas i synthesizer, Milan Nikolić koji će svirati kontrabas, Bogdan Đurđević na bubnjevima, Teodora Kaljević će pevati i svirati flautu, Rastko Obradović tenor saksofon, Luka Ignjatović alt saksofon, Aleksandar Grujić za klavirom, Dragan Hanjević za gitaru.